Visto, eh? Polako, polako sam. Samo polako da se umori, ej. Ne možeš da uđe. Ne možeš da uđe, moraš na drugim redosu. Daj, probaj, šta? Dubni samo da, ne širi, nego dubni. Znam šta kažeš. Pa evo, daj da vidimo. Jeste, dublji. Ja mislim da je dublji. Dublji. Evo. Hvala, pupa, sunce ti jebe. Evo ga. Gdje? Ovdje tamo. Evo i tamo. Polako, baš je ratobora, ne. Neće, oći moći se priča koji. Da. Nema, ja. Šarme je pet. Ma tako, vidi na kako vodi, te ja kažem. Ne, 15 kila sam pre, nego što vi dođe. 25 minuta smo zavarali. Pa da, nema šta. Kaži na njemu, nema, dok se ne umori, nema ništa. Nema. Pa dobro, to mi jeste... Uživaj. Bravo. A ne za 3 sekunde da ga izvadiš, šta onda? Pa ovo ne može. Jel tako? Pa ne, i da može, recimo. Ali lepše je kad se malo igraš s njima, tako? Babuško ne može 3 sekunde. Pa zato kažem. Samo polako, strpljenja i to je to. Pusti njega još malo, nije on umro. Znaš kad je umoran? Kad se okrene, onda je umoran. Da. I ona je 3 put, 25 minuta bila. Ovo je 20, 10 minuta smo već su zemljali. Koliko? 10 minuta sigurno. To je i onaj, koliko što oni? Skoro pola. 25. Ajde. Potopite ga. Potopite ga. Pa ga onako po sredini. Ne da mu nju. Da. Evo kad on uđe, da opet.
dole, spustite se vi dole, čuči. Ne vidim ga. Sad ćete ga vidjeti. Evo ga. Nemoj igrat na redu, pusti ovo moće ga na mjesto. Dole, dole, pusti na redu. E, sad ga okrenite. Sad prema tebi. Sad ga. Na redu. To, tu je. Tu je, Mićo. Bravo, Brakela, svaka ti čast. Bravo, Rašo. Mi smo slomili ovime redom. Svaka čast. Bravo. Bravo, svaka čast. Jesi snimao već? Jesam. Ajmo da ga vodimo ovamo. Kako se gleda? Uslikaj se, aj. Jebo svoj moj. Eka da ga otkrijem, pička moja. Baš je mali, a? Evo, vidite koja je udica. Evo, iskido je. Iskido je. Sad je iskido kad je skočio. Evo, iskido udicu. Dajte na nailonu. Evo, vidite na šta. Da. Evo je udica. Ajde, uzim ga tamo da spekam. Evo vam telefon. Slikajte ga ponovo. Sam ti namesti sve, evo ga. Fotografija, ono je 16 kilo. Da. Ovo je mora da ima više. Ne, 15 kilo, to je to. Koliko? 15 kilo. Polak. U sveti jebe. E sad nema da je izmerimo. Jedino u meredovu. Gdje ga izlaziš ovdje? Da. Evo vaga. Evo vaga u meredov jedino. Eno ga u onaj meredov. Ne možemo ga zakačiti, ako nema šanse. Pokidat će se. Sada nemaju kuka. Ima kuka. Zavi za kuka. Nema, ne smije. Nema. Da, samo drži ovdje, drži ti ovdje. Samo pasi isto iz meredov na lepog. Polako. Stane. Ovo je teži, ja mislim da ima 18 koništa. Ovdje ne ide u ovdje zakačiti ispod. Eto. Ja mislim da ima 18, a? Tu je negdje. Ne. Ovdje. E, tu. Može, fotografi se mi. Čekajte, pustite, držim ja. Evo ga. Evo za YouTube. Čekaj. Čekaj, nije... Šta je to? Nije na nulu bio. Da spustim? Ajde u pičku. Pusti do. Pusti da se vrati na nulu. Resetuj na nulu. A to je sa nulu. Eto sad. On off. Ugasite. On off. E sad uključite. Čekajte. Nemoj vući. Šta? Nešto nije u redu. 3,6 kilo. LB, to je na... Koliko je? 3,6 kilo. Ne, 3,6 libra. To je 3,6 libra. Sad ćemo vidjeti. Ne. Oz, kilogram. Tu je. Teži. 16,77. Može slika jedna. 16,700 grama. Sa mojim telefonom. Evo ga. 16,7... Da, skoro 17 kg. Podignite. Čekajte, podignite. Ovo je. To. I to je to. Evo, pokida mrežu. Dobro, nema veze. A nema je gotovo. Ne, u stvari on se razdvojio. Ne, on se razdvojio još. Dobro. A, to je dobro, čekajte samo. Drži tu ruku. A, sunce. Jednom. Dobro, imaš fotografiju. Nemoj tad, batalite. Nemaš na kilo. Ne, kilažu imate. Daj mi još to i ta kilažu. Imaš na YouTube i pokaži svima kome hoćeš, nije problem. Da. Znači ti onaj izgledi. Daj ste ja moj kanal, koji je i to. Izradim udicu. E, sad udicu da mu izvadim. Gledajte kako se zadao. Evo. Sve ti je. Gledajte kako se zadao. Evo, vidite kako je udica. Evo, tvoje udice. Eto. Može jedna slika mi da ga puštamo u vodu. Sveti. Čekaj.
500! Ja vidim kod vas. Dojče, evo moj. Evo mi tako štapujem. Šta nemate štapujem? Možda idaš s njim noćiš ovo. Svaka čast. Bravo. Evo ti telefon. Svaka čast. Evo i tebe, stalo sam ovdje, daj. E, kaši je mi ga stavio. Ovdje ću te ovdje. Pitan ćemo kad budem, da.